Evo i žena sa supalom venama čeka 3 sata. Jeste. 3 sata čekamo da bi nam rekli da idemo privatno. Evo doktorka koja kaže privatno da idemo, da platimo. Evo to je doktorka koja kaže Suzana Nikoli da idemo privatno da platimo. Svi ovi ljudi čekamo već 3 sata i niko ništa ne rešava. Evo. Sve. Na šalteru ne vraćaju, 3 sata čekamo kao budale. Ako ima nešto, rešavajte. Hvala vam.